Da ćemo tehnička slova. Ajde, možda si vidi se. Evo, napiše mi što Radić ovdje da potpiše mi to. A neću baš tako lako. Nemo me zezati, čoveče, ne smije zakonom. Ne smije tako. Pa ti lepo kaže, nemoj pisano. Nećemo da pravimo... Popraviti svinjariju, čovječe. Koju svinjariju, pa šta ne smije? Pa čega mogu se potpisati? Ma ne može, ako se potpiše kod čovjeka, on neće daću ti osjećaj, brate, daću ti pečat. Ovo pa stavi otisak. Numer napiš. Stavi otisak. Stavi otisak. Da me zezaš, koji džak. Dovoljno sad. Dovoljno. Hajde poništava celu knjigu zbog tvojeg neuzbilu. Ja ti potpišem knjigu. Pamet. Neću da potpišem. Kažem ko čovjeku, on sve radi sam. No sve nešto. Ti mene piše potpišem, mišljam ja, teo nisam ja bre majmun da potpisuje ako mi ti kaže. Mora zakon postoji. Zakon postoji da si sve... Postoji zakon i za ovo mora se me ne pisme. Ja potpišem ko ja hoću. Jel ovo je slovo? To nije potpis. Kako nije? Kako nije? Ovo je štampano slovo. Ali nije potpis. Šta nije? Šta nije? Potpiše ovo, hoćeš sve. Kako se ponaša. Pa čeka sam da potpišem, to je možda problem, da hoću, ali neću. Ajde, nemoj zezati. Daj, nemoj se zezati. Se malo je kraj njih. Ti mene tu nam matiš. Ideme pa šta ne kupim ovu svinu, koji će mi ovo sad? Šta će mi ovo? Što ti kupiš to? Ne kupi ti na doženja, ne kupi na doženja. Ovo baca be, bok se jebe, ovo treba kupu. Valja na vas malo pare. Sve. Evo, ja ti sad eto, Ubijte naruče, naruče! Ne daj joj on da klopu! Hajde kumo, potpisali se to! Sad gledaš svoj! Ovo moj šorci, bre, bili, ne boj. Prenesi ženu preko grada! Stani, se vidi. Hop, hop, hop. Čuo, Snimi ovo, molim te, ovo mora da snimiš. mene vezali vrata. A nije domaćna vizija. Podiži mlad. Razbili noge, da si normalan. Viš se.